Dobro večer na početku što prekočetke, lepo ti je. Jasno. Kako tamo? Čutka, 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 čutka. Hajde, jasno. Kao što mi bijeti. Nikak. Lepo ti stanje, aha! Ko misli ti to? Bela košulje, da? Ja razumijem. Ovdje je bela košulje. Vrati se. Koliko košulje naprotu? Koliko košulje naprotu? Pa nestaš ti svakog dana. Sada te mi očeo shvatim da si još uvijek ovdje sa vama, među nama. Hajde, idemo na svoje odmah.